10 ljudi. Mi ćemo danas malo da se zezamo sa Face Rake. Tako da se, hajde da počnemo. Vidite što si napravio od sebe. Cool. Ovo mi je nešto novo što sam skinuo i imam još dosta opcije da otključem. Dobro. Mnogo je cool aplikacija. Ja. Ja, vidite, jel imate viskas? Gospođa, jel imate viskas? Gospođo, molim vas, kažite mi da imate viskas. Jeli, imate. Alo, začnemo. Maco. Ja, nemate viskas. Face scan. Samo mi stavite viskas u usta. Šta? Nemate viskas? Molim vas, jer imate viskas. Imate viskas. Imate viskas. Ja. Što mi drago. Pojeo sam viskas. I sad sam postao opasna maca. Pretvorio sam se u ovo. Sad sam veliki. I mogu ovako da pojedem pse. Mi kad smo išli u pljačku. U banku. Da je pljačka. Nije bilo baš dobro. Kad smo vidjeli da je došla Murija, ja sam se usrao. Policajac me pukao u rame. Bilo lepo i sad. Sad mogu da pucam sa rame. Mnogo je više cool. Mnogo. Kad sam vidio Muriju, stvarno sam se prepastio. Završili smo zatvor. Smo pobegli. Sad je bolje. Sad će ovako da nas uhvate. Ne, ja sam postao gospodin Sandvič. Veoma sam okusan. Veoma sam okusan i zdrav. Vidite kako sam jači. Vidite kako idem tamo vama. Mu. Sine, ne bre plačeš. Tata mora da ide na posao. Ti mjesto. Nema plaganja. Mi smo muškarci. Shvataš? I shvataš? Vi ste imali lijepe usne. Čedo, babino, dođi ovamo, primila baka penziju. Evo ti tvoje parice.
Ovo je mnogo dobro. Dođi vamo. Sine, dođi vamo da ti dam brak palice. Mada ja bih te najviše ovo da otključam. Lava barona. Mada ja sam samo otključao njega. Ja sam šerif iz Drugog svjetskog rata. Pričao sam vam kako nas je uhvatila Murija. Prvo smo bili dobri, pa onda nešto nam nije to pošlo za rukom. I onda smo krenuli da pljačkamo banke. Već sam vam tu priču ispričao. Vidite što sam ljut danas nešto. I uvijek moram da zavežem partiju. Eto. Izvidite što zivam. Sada idemo na ovo. Gdje ste? Ja sam mali tupađija. Ja sam mala kurica. Ja sam mala kurica. Ja sam mala kurica. Ja sam opet postao gladan i opet sam se vratio u običnu mačkicu. Ali ja i dalje mogu da budem vrlo opasna. Ba! Da sam ja vrlo opasna, ali niko to ne zna. Vidite što sam srećena. Znam da namigujem, vidite, znam da namigujem. Joj, trepišem sad. Opac papa. Aha, aha. Dečki! Nisam više gladan. Opet sam postao lukav. Pojeo sam onaj glupi sandvič. Neko neće da me hvati lice. Pardon. Scam face. Ja sam kralj zmajeva i očerupat ću ti glavu i pojesti mozak. Evo me, jedva sam izbjegao onu odvratnu mačku, htjela da me pojede. Nije bilo fair. Ja sam običan sandvič koji je vrlo ukusan. Ja. Nije bilo lepo, verujte mi. Pa to je to, ljudi, za danas. Ako vam se svidio klip, stavite like, share i subscribe. A para para pa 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 pa. Ba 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 para para pa pa pa.